Saznali smo da je na ostrvu preko olujnog mora. Tako mi svega! Vrlo dobro. Svi ćemo ići da tražimo tu šećernu princezu. Ali ja ću da budem vođa putovanja. Naravno. Znate li šta se desilo princu? Kralj miševa ga je uništio. Znači, govoriš mi da je Krsko Oraščić, drveni vojnik, uspeo da pobegne treniranim vojnicima, i to nenaoružan. I umjesto da pobegnete, vi ste odlučili da se vratite i ispričate mi o svojoj nesposobnosti. Da. Zašto ih ne udarite svojim žezlom, gospodine? Možda bih i mogao. Ali više mi se dopada kada njime pretvaram nesposobnjakovića u nešto drugo. Ovim trikom ćete postati korisniji. Sine, kako stojimo sa skulpturama? Previše ih imamo. A baštenskim ukrasima? Previše ukrasa u maloj bašti. Statuicama? Imamo ih. Šta dodati jednom zamku koji baš sve ima? Recimo podupirač za knjige. Odlična ideja, Pime. Mislim da ipak imam koristi od tebe. Pošto su ostali zadaci teški za vas, vi ćete stajati na policama zauvek. Evo ga, šećerna princeza, ljupka, pametna i hrabra. Jel' tako? Gde je ona? Izgleda da ću morati da pretvorim Krcka Oraščića u gomilu trnja da je on ne bi pronašao. Onog kog tražim, slomi ukloni, zdrobi i sve oko njega skloni. Pronađi drvenog čoveka i slomi ga. Prati ga, Pime. Malo je oštar po ivicama. Treba mu negovanje. Želite da negujem kamenog džina? U redu, u redu. Bolje nego da postanem kamen. Šta je sa marcipanom? Biće sigurno dobro. A vi ostanite sa Mašom dok se mi ne vratimo. U redu? U redu. Laku noć. Laku noć, Klara.